evo, još ovo da uradimo i možemo da krenemo. Milan i Milica i ovog jutra sa vama sa novim predlogom. Ovo su neke tortilje, ali domaće, srpske tortilje. Možemo li ih tako nazvati? Ma da, naravno. Šta ide ovoga puta u recept? Treba nam tortilja, šunkarica, sir, pavlaka i kečap. Nema mnogo sastojaka. Nema. Prvo ćemo tortilju malo ispeći. Milice, hoćeš li molim te sir narendati? Kako ne? Dok ja pečem tortilju. Tigan smo grali malo prije. Tanjir. Koji sir preporučujemo? Trapist može, sasvim. Da. Ovo će biti dovoljno, pošto ide još pečenicu. Dok ti rendaš, ja ću namazat pavlakom. Sve ću malo kečapa. Možemo da napravimo kod kuće i neki sos kako bismo ulepšali, na primjer, tartar u domaćoj proizvodnji. Pa da, i stavimo od gore i zapeći. Super. Ja, malo i krupnije, malo i sitnije. Otopit će se to sve, pa tako da će doći na isto. Klopica i ćemo u posudu za pečenje. Je lepše kad se zapeku u redu? Ma jeste, da. Nešto od začina ne dodajemo ništa? Nećemo ništa. Može ići origano, ali mi nećemo, nema potrebe. Sve ćemo od gore malo kečapa. A ovo i djeca jako vole. Izgleda zabavno. Odlično. Pečenicu smo ugrijali na 220 stepeni. Koliko nam treba vremena da se zapeče? I to od 5 do 7 minuta. Milane, dok čekamo da se ispeče, zapeče, šta možemo da uradimo, kako da pripremimo dekoraciju? Pa možemo na tanjir staviti 2 lista zelene salate, na jedan ćemo staviti kečup, a na drugu pavlaku. Ali ćemo staviti tu, možeš pavlaku staviti kiselu. Hoću li ja to umeti? Naravno. Dobro, dakle, možemo da ukrasimo sa zelenom salatom, malo pavlake i beže... Evo ovdje možete staviti kečup. Ja ću pogledati, tortilje su nama gotove. Tortilje su lijepo zapečene. Ćemo servirati. Da ja sklonim ovu umazanu kašiku. Može. Ovu jednu ćemo zakasniti. Ja ću onako kao vi što uradite u restoranima da obrišem tanjer jer sam to malo zamuljala. Hajde da vidimo kako to izgleda. Da li nam je sočno u sredini, sir se lepo razvlači. Prijatno. Hvala lepo. U redu? Kao topli sendviči, to je idealno za doručak, makar ja volim. Samo je tortilja drugačijeg ukusa. Odlično. Ne treba nam Meksiko da bismo probali tortilje. Super je.